to će da odluči glasači koji ispada. Ja. Ja ispadam. Šta znam? Ne vidim neku razliku između mene i Goce. Ona je u nekom svom fazonu, ja sam u nekom svom fazonu. Po mome nekom bit će tesan rezultat. Naravno da će narod glasati za nekoga koje... On je stvarno drag lik. Moje dete i ja cukom odvrnemo do daske kad vidimo da on... da je na televiziji, da je njegova pesma. Prema tome, ja mu zaista želim da se vrati. Nedostaće mi Miki, Gljiva, Naziv, Aki, Daniel. U stvari, u principu, i što se tiče i muškaraca i žena, svi će mi nedostajati. S farme će mi nedostajati krava, dva predivna deteta, Bata i Seka, Maja i Boža. Boža me je prvi poljubio. Ne mogu da mi nedostaju ljudi koji su se tako poneli prema meni. To je njihov način, ja to ne uzimam njima ni slučajno za zlo. Oni su u tom trenutku bili ugroženi. Mene su odmah shvatili kao konkurenciju, nazvali me vanzemaljcem, jer ja sam neko ko ništa ne radi, ko ne jede, ne pije, ništa, to su strana tela, što rade vanzemaljci, nikako ne znate šta je, prema tome frka. Meni u principu ništa nije bilo teško, ja sam svoje zadatke obavljao, sve što mi je rečeno, bilo je tu dosta posla, oko ograde, oko kokošinca, prvi dan smo postavljali... Malo vremenski uslovi su bili loši, postavljali smo staze, u principu sve što mi je rečeno ja sam odradio. Najteže je bilo prebroditi onaj trenutak kad vidite da ste u borbi David protiv Golijata. Žurke su bile najlepše i ja sam na neki način i pravio štimun tu zajedno sa Mikijem. I malo su se navikli na, uvek je bilo ajde rule, ja mislim da će mi faliti, barem na taj način, mada ne odlučuju oni, ja nema veze. Najlepše na farmi mi je bilo doživljaj sela, bila sam, idem po slavama, ne idem po kućama, idem po slavama na selu. Volim te običaje, divni su ljudi, prosto ja volim selo i volim da odem da se provedem u selu. Nije poslata dobra poruka ovim što sam ja izbačena. Nije dobra poruka zato što jedina osoba koja ima diplome koje je donela i koja nije imala reklamu u novinama 10-15 dana, ne znam koliko, pre nego što je ušla na farmu, je izbačena, jer to znači zašto mi da učimo kada evo ova glumica ipak ima toliko tih nekih školskih dana, godina, ispade. Šaljem poruku svim glasačima, neka oni odluče između mene i Goce za koga su više, ja ću to prihvatiti onako, ako je to Goca, nije nikakav problem. Idemo dalje, ovo je reality. Neka glasa svako iz svog srca, iz svog ubeđenja, neka glasa jednostavno onako kako osjeća. Jednostavno neko će se tu naći ko mene voli, ko mene zna i ti ljudi će glasati ili će jednostavno kazati mu Goco, dobro si se zezala, bre, super je, znaš, ono kao pobednik si.